Znači, šta imamo ovdje? 5A. Šta je to zajedno? 5A. 5A. Šta je to? Zbojiš. Da. A opet. A opet. A opet. 5AO. Šta je to? 5AO. 5A. Da, jesi čuo nekad za to? Aj, spoji tu reč, da vidiš da vidiš. 5AO. 5AO. Šta je to? 5AO. Peta. Šta je to? 5? Da. AO. Da, šta je to? Da bi sam 5AO. A šta je 5AO? 5 minus. 5AO. Šta je to? 5 boli me. Pa 5AO. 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 Šta je to, mili? Kao boli me. 5AO. Dobro, to si već rekao, to je glupo. Ali šta je to ovako? Kad se spoji ta reč, 5 i AO. Spoji ko reč. Ajde jedno po jedno. 5AO. A šta je 5AO? 5AO. 5AO! A šta je 5AO? 5AO. Šta je to? To je životinje. Aj, hvala, kurac.